Dobroveče svima, veliki pozdrav od porodice Tasić i porodice Mirković. Želimo da vas pozdravimo sve učesnike zadruge, najviše naravno mog brata Tasu. Želimo mu srećnu novu 2018. Puno zdravlja i sreće i ljubavi. Svi smo uz njega. Želimo da ostaneš do kraja i da budeš ono što jesi. Puno pozdrava. Srećno ti sine, nova godina. Srećna nova godina, dobro zdravlje, uspeha. Sreću i da ti se ostvare sve želje što ti srce želi. Opusti se i druži se sa prijateljima. I budi dobar, budi onakav kakav si uvek. Volimo te svi.